najboljih kajakaša u ovoj disciplini. Nejc Žnidarčič je najbolji Slovenac. Interesantno, bio je predvozač prvog dana, a sada evo već u ozbiljnoj konkurenciji za medalje. Evo malo neobičajen stil, opet iz moje neke perspektive, koja je sve samo neiskusna, naravno. Nejc Žnidarčič, samo 19 godina Slovenac. 1.30-35 njegovo vrijeme za prve vožnje, bio je bolji od Mareka za skoro jednu sekundu, tačnije 94 stotinke. Da vidimo ga u cilju sada. Nejc Žnidarčič. Jedan 32.56 i dalje Češka ostaje na